нападай. Трогица, что это? Ау! То письмо от Джибия. Дай мне. Спасите ме. Стоянственог отока. Але чувайте се окрутних гуса. Стравичног морског. Чудовища. И мрклог. Мора. Ова ће година донјети нешто посебно. Магично и сочно. То је дивовска крушка! Видли сте је? Посједовање воћа ових димензија без посебне дозволе је протузаконито! Чак и ако је сочно? Сочно? Нећете се само тако извући! Zaustavi Prometao! No, to nije naša kruška! Skon tomu! Zaustavite tu krušku! Nevjerojatna priča o divovskoj kruški. Sebastiane, kruška je brod! Sad možemo ploviti na tanstveni otok i spasiti Džibija! Dolazimo, Džibi! Pridružite nam se u avanturi godine. Nek sam proklet! Potopite tu divovsku krušku!